Ja kao i uvek sam veliki optimist i verujem da smo dobro radili ovu sedmicu, da smo se pripremili za ovakvu jednu utakmicu, znači i psihološki i sve ono što ide uz to. Momci znaju da će biti jedna teška utakmica, da će biti opet pun stadion, ali smo sigurno svesni toga da nama trebaju bodovi.